Nataša Kovačević ima 20 godina. Ponovo je naučila da hoda. Sa protezom. Ono kao mašina za pletenje. Je vam poznato? Ja mislim da je ovo neki model. U saobraćajnoj nesreći koja se u Mađarskoj dogodila prošle godine izgubila je nogu. Zbog toga je prekinula profesionalnu košarkašku karijeru. Prihvatila sam je dosta dobro. Jednostavno sad sam se toliko navekla na nju da skoro da je ne primećujem. Jedina razlika je sada i ranije to što ujutru kad ustanem moram da navučem protezu i idem dalje. Tako da nema nikakve razlike u mom životu sada i ranije sam što ne treniram. Inače, baš volim da se šalim na svoj račun, što mama jako teško podnosi, ali ne znam, tipa da više nikad neću moći da ustanem na levu nogu i tako nešto, što je, meni je to bilo okej, bratu je bilo okej, mada tata i mama su to nekako teže prihvatili. Porodica je me glavno vaspitavala i oni su najviše zaslužni za to što sam ja ovako borbena, ali kroz sport se uče određeni kodeksi i ponašanja i to mi je takođe dosta pomoglo da savladam sve ovo na pravi način. Inače, ja sam jako bila smotana i desi mi se da na terenu trčim i zapnem i padnem i kada je sneg klizavo, redovno padam svake zime. Međutim, ove se to nije desilo, verovatno više obraćam pažnju na hod pa nekako zbog toga, ali to je za mene nekako fascinantno. Kao i svi mladi ljudi, volim da izađem, pogotovo u kafane sa svojim drugarima i to ne radim baš sad često svaki dan, ali trudim se da nekako i to ne zapostavim. I da, desi bi se da se popnem na sto, da igram, sve normalno kao i ranije. Da li si to prijavila doktorima? Pa jesam, nisu baš bili srećni, ali drago im je da sam ja tako pozitivna i aktivna. Nataša je na rehabilitaciji posle nesreće bila nekoliko meseci. Mislim da drži neki određeni tempo na traci. Oporavak je nadgledala doktorka Gavrilović. Ja sam je zavolila i primila kao svoju. Mislim da smo uspostavili neki dobar kontakt koji je ostao do dan danas. Mislim da se pratimo kako treba. Ona uglavnom sluša i sarađuje. Ima neke svoje obrade, ali ja sve to uglavnom tolerišem. I što da znači ko uglavnom sluša? Pa ako ja kažem da nosi protezu pola sata, ona je taj dan nosi dva sata. Ako ja kažem samo popodne, ona to nosi i uveče. Ako kažem prati kako će to da izgleda, ona mi obeća, uglavnom odradi po njenom. Po njoj ne možete da primetite da ima neki problem i da ima neki problem koji nije savladiv. Za nju je sve savladivo. Znači, mi smo se svake faze ne pribojavali, nego očekivali smo svaku fazu sa posebnim nekim, ne strahom, da vidimo kako će to da prođe. I došli smo do faze da je sela da vozi kola, gde smo mi svi izašli na parking i videli da je to uspešno prošla. Znači, sve faze je prošla uobičajene, samo ubrzane u odnosu na neki predviđeni ritam, jer njene godine i mladost. A i to i duh njene, možete da joj se baš oduprete. Nataša je nekada bila košarkašica Crvene zvezde i sada radost vrati do terena. Pogađanje trojki i dalje joj ide od ruke. Kada je slušate kako govori o saobraćajnom udesu, ne možete da se otmete utisku da je ona to iskustvo ostavila iza sebe. Drugi su spavali, slušali su muziku, tako da mi nisu bili sigurni šta se dogodilo. Ja i Milica smo bili još uvek u autobusu kada smo prestali, kad smo se prevrnuli kad je autobus stao. I zajedno smo izašle napolje. Ja sam tu primetila da ja odmah na licu mesta nisam imala taj deo zgloba. I ništa, posle smo odskakutali na stranu. Ja sam sačekala da dođe hitna pomoć. Milica je bila svo vreme uz mene i stvarno mi je puno pomogla. Kada tako sad pričaš o svemu u tome, deluje kao da je to nešto... Pa ja sam to odmah na licu mesta prihvatila. Nekako odmah sam videla da nemam nogu, odmah sam pomislila niko nije umro od toga što sad nema stopala, ništa, sačekat ću hitnu pomoć i sačekat ću da se sve smiri. To je nešto što mi je prvo prošlo kroz glavu. Kako je to moguće da je to prva stvar koja ti je prošla? Pa ne znam, jednostavno bilo je tako. I drago mi je što je bilo tako, jer nekako više se nisam ni vraćala na to što je bilo. Ne? Ne. Nikada? Ne. Nekako sam to odmah automatski prihvatila i od tad samo gledam ka budućnosti kako da svaki sledeći korak uradim u najboljem mogućem
smisla. A u toj nesreći je poginuo neko? Jeste. Poginuo je trener glavni i poginuo je menadžer. Uh-huh. I sad kad pomisliš na to? Pa, moram da priznam, naravno, krivo mi je i nije nikom bilo lako kad smo mi svi čuli za to. Takođe, fizioterapeut je bio u jako teškom stanju, ali on se izborio i jako mi je drago, pošto on mi, s njim sam se baš družila, i jako mi je drago što je on preživeo. Svima je to teško palo. Ja sad te ljude ne znam toliko dugo, poznavala sam ih tek mjesec dana. Mnogo je teže bilo igračicama, ne znam, na primjer, to je moja drugarica Evelin. On je bio trener još kad je ona bila mala. I stvarno ga jako dugo poznaje i ona je jako to prihvatila teško. Ja ništa nisam osjetila. Ja stvarno ništa ne znam, sem da smo se mi prevrnuli. Kad sam ja ispuzala napolje, šta se desilo sa nogom dok se autobus prevrtao, ja stvarno nemam pojma. Uopšte. Nije me to ništa ni puno ni bolelo, verovatno zbog adrenalina i nemam pojma uopšte šta se desilo sa nogom. Uh-huh. A si se uplašila kada ste se sudarili? Moram da priznam, ne, kad smo se sudarili, ne. Kad sam videla nogu, ja sam malo, nisam uopšte bila svjesna kao šta se desilo, ali kažem, brzo sam uspela da se priberam, što je bilo važno. Nisam se ni unesvijestila ni ništa. To je bilo dobro. Uh-huh. Otkud je snaga tolika? Pa ne znam, porodica mi je jednostavno tako vaspitavala da budem borbena i jednostavno da se nikad ne predajem. Da shvataš kolika je to vrlina? Pa shvatam, sada shvatam. Ranije to možda nisam shvatala, ali sada sigurno da. Ovo je slika koja je zabeležila trenutak prvog susreta sa loptom posle nesreće. A ovo je slika iz mađarske bolnice. Nataša gađa koš postavljen preko puta njenog bolničkog kreveta. Ti si sad bila u Mađarskoj u bolnici. Jesam. I? Pa ja sam odmah sam prevežena u tu bolnicu u Đeru. Tu sam bila nekih nedelju dana, čini mi se. Bilo je jako zabavno. Ima puno puno sportista koji su Srbije, Bosne, Crne Gore i oni su sve nekako došli, rukometašice, fudbaleri, rukometaši i ja sam imala tu moju cimerku, koja je isto bila do mene, ona je isto Mađarica i soba nam je nekako uvijek bila puna ljudi. Tako da ludo smo se provodili, moram da kažem. Kako? Kako ste se provodili? Pa ne znam, Milica je odmah kupila, mislim drugi dan kupila je igrone memorije, pa je donela karte, uvijek smo imali slatkiše da jedemo i kažem, soba je uvijek bila puna. Čini mi se da im je čak i bilo ljudima koji su radili tamo, bilo im je drago kad smo mi otišli, kolika je buka bila od nas. Nakon te nesreće, da li imaš problem da usedneš u kola? Ti sad voziš kola? Ja vozim kola, nemam apsolutno nikakav problem sa kolima. Jednostavno, ja obožavam da vozim, od uvek sam volala, to mi nekako pričinjava zadovoljstvo i nemam nikakav strah, to je definitivno. Sad, nisam do sada nijednom se vozila autobusom posle te nesreće na tim dugačkim putovanjima, ne znam kako bih reagovala, ali verujem da bi sve bilo ok. Posle nesreće, jedan Natašin obožavatelj iz Španije napravio je 14-minutni promotivni spot i postavio na YouTube. Reči podrške uputile su je nekadašnje protivnice sa terena. Hello Natasha, my name is Arim Spanu. I don't know if you remember me, but we played this summer at the championship. Just want to say that I'm really sorry about what happened. I know that you're really strong and you're gonna get through that. Everybody's here for you. Everybody's next to you, and I know you're a really strong girl, Natasha. So keep your head up, and you're gonna be good. To je bilo jako, jako lepo. Ja sam bila stvarno oduševljena. Ja igrala sam na kadetskim juniorskim prvenstvima Evrope i on je uspio da okupi gotovo svake evropske zemlje po jednu igračicu koja će mi poručiti nešto, a ja sam igrala protiv nje. I to je nekako on isekao i napravio je taj neki video i stvarno ja kad sam videla bila sam oduševljena i stvarno mi je puno značilo i jako mi je drago da je to uradio. Gdje si se trenirala? Pa počela sam u jednom klubu, on više ne postoji, to zvala se Beopetrov. Kad sam bila baš mala, tipa prvi razred osnovne škole, tu sam bila nekih 5-6 godina. Posle toga sam prešla u Partizan. Tu sam bila nekih možda 2 godine,
Posle toga je, sam bila u Crvenoj zvezdi, pa Voždovac i na kraju Voždovac se raspao, pa smo, pa sam prešla u Crvenu zvezdu opet. Za koga navijaš, Partizan ili Zvezda? Pa, to je jako teško pitanje, zato što stvarno volim da gledam oba kluba, pogotovo kad je muška košarka u pitanju i navijam za oba kluba, jednostavno ne mogu da se opredelim. I šta sada? Sada više ne možeš da treniraš profesionalno? Pa ne mogu da treniram, ali imam toliko vremena za neke druge stvari za koje ranije možda nisam mogla da posvetim toliko pažnje prijateljima, sada to mogu i sve ima svoje vrline i svoje mane. Možda ne mogu da treniram, ali više mogu vremena da posvetim prijateljima i možda za neke aktivnosti koje, za koje ranije nisam imala dovoljno vremena. Koje su to? Pa sad ne znam, sve zavisi. Naprimjer, treba kada se malo poboljša vrijeme, kada dođe neko proleće, leto, treba da idem da skačem iz aviona. To je neki tandem skok, to mi je od uvek bila želja i jako mi je drago što ću moći da je ispunim. Kako su tvoji roditelji prihvatili ovo što se dogodilo? Pa, mama je prihvatila nekako najteže, što je nekako logično i njoj je u početku baš bilo teško, ali nekako svojim vedrim duhom i ovom pozitivnošću pokušavali smo da joj raspoložimo i to smo uspjeli i ona je sada isto super i navikla je na moje šale, na svoj račun i baš mi je drago zbog toga. Tata, brat? Pa brat je, čini mi se, bar je meni tako delovalo, da je on najbolje prihvatio, jer je on odmah je video kakva sam ja i drago mi je zbog toga i odmah smo počeli da se šalimo na taj račun. Ali sada su svi to super prihvatili i uopšte nema razlike u našim životima pre i sada. Nataša potiče iz sportske porodice. Otac je jedno vrijeme trenirao rukomet, mama i brat košarku. Šok je bio u početku, ali uvijek mi je u glavi od tog početka mi je krenulo da mi odjekuje ona rečenica da ti Bog ne stavlja teret na leđa koji ne možeš da podneseš. Ja sam znao koliko Nataša je jaka i znao sam da sigurno je, samo je bilo bitno da je dobro. S obzirom da smo čuli da je bilo i smrtnog ishoda, znači samo je bilo bitno da ona bude dobro. I sve ostalo smo znali da ćemo pregrmimo, da ćemo da prebrodimo, da je ta bol prolazna, tako da to je prošlo brzo. Nekako su se dani stopili i onda prošlo je i sad gledamo samo dalje. Doneta je odluka da ja i majka ostanemo u Beogradu, što ja mislim da je dobra odluka, ma kako je majici bilo teško. Majka kao majka je htjela odmah da ode i da vidi šta se to desilo, ali jednostavno mi ništa nismo mogli da pomognemo. Znači mogli smo samo da, i bukvalno smo se podelili ja i Nataša interno, da ja čuvam majku, a Nataša da čuva oca i to je bio dogovor. Nataša da čuva oca? Pa naravno, situaciji. Naravno da. Kako je to moguće? Pa naravno, pa to je jednostavno Nataša. Nema tu, mislim, kod nas se tako se delimo. Mi smo naravno Vukašinu rekli da je on čuva, ali ja i Nataša smo znali da će zapravo ona njega da čuva i da ona bude tu i uteha za njega i uteha da će moći da se oslanjaju jedno na drugo, što je najbitnije. Reci mi, otkud njoj tolika snaga? Jesi ponosan na nju? Jesam. Ja sam jako ponosan, ali ja sam to znao i bez ovoga. Tako da ništa ovo nije promijenilo moje mišljenje u odnosu na ono što sam mislio ranije. Ovo je možda samo dalo značaja vrednosti celokupne našeg vaspitanja. Eto, jer način na koji je ona vaspitana je da mora da bude jaka jer prosto nema drugog izbora. Bukvalno to su dve situacije. Jedna je da padne u očajanje, a druga je da izvuče pozitivne stvari toga i da nastavi dalje. Si plakao kad si čuo za to? Si imao tu vrstu emocije? Imao sam, ali jako kratko, zato što kad sam čuo da ona ne preče, ja zaista nemam pravo na to. Tako da, eto, to je to. Informaciju o nesreći sam dobio na autoputu, prošao sam bio granicu, negde otprilike blizu Vrbasa. I ko vam je javio? Šta su vam javili? Javila mi se Natašina saigračica iz Đera, Milica Ivanović, naša reprezentativka. Rekla je da nije ništa, da su doživjeli saobraćajnu nesreću i da bi trebao da se vratim u Mađarsku. I? Pa ništa. Produžio sam 20 kilometara, natočio gorivo,
pošto nemam običaj da doručkujem, kupio hranu. Na prvoj okretnici okrenuo auto, otišao do granice, sačekao pristojnih 3-4 sata i ušao u Mađarsku. I kada ste saznali? Istinu. Kada ste saznali istinu, da? Istinu sam saznao kod Budimpešta. Pošto sam se prethodno naravno čuo i sa Natašom i sa Milicom, rekli su da nije ništa strašno, najvjerojatnije prelom, čekaju transport. Naravno, javio sam supruzi. Supruga je isto pričala sa Natašom. Ona nikom nije pominjala šta se desilo tačno? Pa da, ona je instruisala Milicu da, kako se zove, da ne kažu šta se stvarno dogodilo. Iako su bili potpuno svesni šta se dogodilo, jer Nataša je nogu izgubila praktično u autobusu. Čak su i našli stopalo i bili sretni da će možda moći da ga prišiju. Ali čekao se transport 40-50 minuta. Oni su prebačeni helikopterom. I kada ste saznali istinu, kako ste se osjećali? Bolje da ne znate. To ne može da se opiše. Znam mesto gde sam saznao istinu. Gde? Ne izlazio iz Budimpešte na praktično obilaznici, koja je bila u nekim radovima, dosta nezgodna za vožnje, jer sunce nisko bio onako pravo u oči. I? Pa ništa, posle izliva emocija, možete namisliti kakvih u autu. Nisam prekidao vožnju, nastavio sam da vozim samo malo brže. Ušli smo u bolnicu i onda su mi rekli da nisu sigurni da Nataša zna da je noga amputirana. I na to neko treba da ju saopšti. Mislio sam da je to najbolje ja da uradim. Sačekao sam par minuta, zamolio ih, što bi rekli u košarci, za time out. Sabrao se, ušao, seo. A onda mi je Nataša rekla: hoćeš da kažeš da nemam nogu? Ja to znam. Nataša je u aprilu tokom završnog turnira Evrolige u ruskom Ekaterinburgu postala ambasador evropskog ogranka Svetske košarkaške federacije za mlade. FIBA ju je, kako je saopšteno, izabrala ne samo zbog košarkaške karijere, već i zbog postignuća van terena. To je izuzetna čast za mene. Ja sam stvarno bila oduševljena kada su me nominovali. Takođe, tu nagradu ne smatram uopšte lično, jer verujem da ću uspeti nekako da promovišem srpsku košarku i Srbiju u najboljem mogućem svetlu. I drago mi je da ću imati taj neki posao, promociju uopšte sporta, i nadam se da ću dati sve od sebe. Dobro, a reci mi, ti planiraš da nastaviš rekreativno da se baviš košarkom, kako? Pa to se još uvek se ništa ne zna, zato što mi nekako još uvek istražujemo da li će to biti moguće. Da trčim i to ću moći sigurno, mogu i sada povremeno. Treba da uspemo da nekako pronađemo tu protezu koja će moći da pokrije te cik-ca korake u košaci, da pokrije skok i trčanje, tako da borimo se da je pronađemo. Ako postoji šansa da se rekreativno bavim, to mi je svakako cilj. Iskreno, ja nisam toliko gledao Natašu dok je igrala. Išao sam na neke posebne utakmice, onako važnije, zato što sam imao veliku nervozu. Ja nikad nisam imao nervozu kad sam ja igrao, ali kad je ona igra, to je ogromna nervoza da se stvara kod mene. Iz prostog razloga ja se onako zaštitnički postavljam i onda gledam šta ako je neko pipne, šta ako je neko štipne. Ja sad znam kako tu idu ti fazoni. I onda, pravo da vam kažem, to kad je igrala, bilo je divno. Bilo je divno gledati. Bio sam jako, jako ponosan. Mi smo svi generalno porodično išli na te utakmice i ona mi je to praktično dolazio kao pravi mali piknik. Odemo onako, imamo naš ćošak u dvorani, sedimo u ćošku, ne volimo da bude niko oko nas, jer onako imamo neke interne šale, interne priče i navijamo onako iz sveg srca. Mi funkcionišemo po principu tima. Znači, Nataša je od malena i ja sam učen da funkcionišemo kao tim. Znači, nas četvoro smo tim. I svako kad ima neku nedoumicu ili kad se suočava sa nekom bitnom odlukom, mi se svi okupimo, sednemo i to bukvalno izgleda kao mala razmena ideja. Znači, svako uzme, kaže svoje mišljenje o datom problemu, onako bude neka šala,
malo uzmemo, ispričamo se, svako ima neku svoju drugačiju vizuru gledanja, nikad neće zaboraviti očeve priče sa Šoljom. Mislim, to Nata vrlo dobro zna, to smo slušali jedno milion puta, kako Šolja iz jednog ugla, iako deluje da je bela, to ne znači da je bela iz drugog ugla. I to smo slušali do zla Boga. Ova devojka me apsolutno fascinira. Znate, ajde da malo privatizujemo, nedavno sam imao jednu nezgodu sa nogom, jednu beznačajnu nezgodu sa nogom u kojoj sam bio mjesec dana u gipsu. I hteo sam da poludim. A to sve prolazi i to sve ima svoj kraj i ti si opet kako treba i ti si opet normalan posle toga. A ja nisam znao kako da izdržim tih mjesec dana. Ona je proglašena od strane FIBE pre nesreće, naravno, za jednog od najvećih evropskih talenata under 19, znači ispod 19 godina. Ona je bila strahovit talent. U kombinaciji, kažem, sa genima, sa talentom, sa tom jakom glavom, ona je bila jako, jako dobar igrač. A koje su ti još interesovanja pored basketa? Pa ne znam, ranije uopšte nisam imala puno slobodnog vremena i sem da odem dva puta dnevno na trening, da stignem u školu, da povremeno odem sa prijateljima na kafu, nisam ništa drugo radila. Ali sada nekako pokušavam da istražujem te neke nove stvari. Tako da vidjet ćemo. Studiraš? Da, studiram dva fakulteta. Na Singidunumu studiram turizam i na fakultetu za sport smer menadžer. Tako da kad mi je ispitni rok, baš imam puno obaveze, apsolutno ništa ne stižem, sem da trčim sa jednog fakulteta na drugi, ali to je samo taj ispitni period, posle imam puno slobodnog vremena. Dobro. Ili imaš dečka? Nemam dečka. Godine u kojima je sada Nataša su zanimljive i kad čovjek nije u problemu. Prosto mladi ljudi su radoznali, putevi su razni, treba krenuti pravim putem. To je jedna velika raskrsnica životna. Nataša je osnovala fondaciju sa svojim imenom. Osnovne ideje su pomoć sportistima i promocija sporta, posebno ženske košarke. Osnovni cilj fondacije će biti upravo pomoć sportistima koji se nađu u ozbiljnim zdravstvenim problemima. To je jedna stvar. Dakle, ne daj Bože da se nikome nešto ovako desi, ali trudit ćemo se da pomognemo i kada su neke, naravno, manje stvari, a kažem, nadam se nećemo imati ovakav slučaj. Onda da pomognemo mladim talentima u sportu i da prođu kroz taj sport, a i pri školovanju ako možemo. Uvijek se trudimo da gledamo na pozitivniju stranu života. I sada, s obzirom da ja i ona imamo onako istančan smisao za humor, trudimo se da napravimo šalu od toga, od cijele situacije, da to zapravo ispadne kao jedna naša šala, jer zapravo ništa se nije promenilo. To je činjenica, ona je i dalje ona. To jedan deo je možda manje, ali s tom našim šalama i našom ljubavlju to se popunjava. I to će nakon nekog vremena biti sve kao da se ništa nije desilo. Nataša voli da izlazi. Jel se ljutite? Ne. Ili da čekujete noću? Da. Moram da je dovezem zato što ima privremenu vozačku dozvolu. Aha, dobro. Tako da znam kad dolazi. Moram da odem po nju. Jel se plašite kao i svaki otac da nešto može da se desi? Pa postoji jedna doza zabrinutosti, ali ne opterećujem se previše. Deće više da se nešto desi. Istetovirala si nešto na... Ajoj, jesam. Ja sam odavno htjela da se tetoviram i naravno konsultovala sam se sa svojom porodicom jer ništa ne bi uradila da oni to nisu prihvatili. I oni su bili jako dobri što se s te strane tiče i jako mi je drago zbog toga, tako da su mi dozvolili i jeste istetovirala sam se. Šta tu piše? Piše Carpe Diem. Carpe Diem znači iskoristi dan i drago mi je što sam to istetovirala jer je uvek tu i uvek će moći da me podstiče da ispunim tu rečenicu.